hteo bih svima da zahvalim što ste došli i što ste uveličali ovo obeležavanje naše godišnjice. Ja ponavljam, to obeležavanje nije proslava, jer čini mi se, svi znamo kakvo je stanje u našem tenisu, posebno u dečjem juniorskom, da ima sve manje dece, tako da nekog razloga za slavlje nemamo, ali ja ću vam sad i reći da možda ima i nekih razloga za optimizam. Zato što prvo da zahvalim svim klubovima, akademijama, pojedincima i firmama koji su pomogli da organizujemo jučerašnji turnir za decu na kojima je bilo 120 dece, što je za sadašnje uslove u Srbiji, s obzirom da je igrao i Novak i da je tad padao sneg, stvarno veliki broj, i što ste pomogli da se ovaj koktel održi ovde na jedan lep način. Hteo sam da kažem da ima i lepih vesti. Pored toga što možda ima, ne znam, znaju ljudi iz Saveza koliko dece koje su u tenisu. Juče smo primetili, evo tu su i treneri koji su pomogli organizaciji i juče smo primetili da zaista postoji raspoloženje i kod roditelja i dece, i pored toga što pada sneg, što imaju letnje gume još uvek, što Novak igra baš od 7 sati, svi su došli, stvarno je bilo u klubu Đukić gužve, tako da postoji raspoloženje i postoji materijal i ti mali teniseri. Hteo sam da kažem, nije mnogo važno šta će biti sa malim igračima za 2 godine, 3, ali sa malim teniserima jeste. Znači, iz njih će izrasti stvarno neki novi Janko Novak, tako da pitanje organizacije i nadam se da ćete i svi vi doprinijeti da njih bude sve više. U prvom redu bih hteo da zahvalim našim domaćinima ovde Teniskoj akademiji Tipsarević i takođe teniskom klubu Đukić koji je juče organizovao, koji su nam zaista i besplatno ustupili prostor i puno pomogli u organizaciji. A takođe, sada bismo dodelili zahvalnice svim klubovima i nekim firmama i pojedincima koji su svih ovih godina ili određeni broj godina lepo sarađivali sa nama. Možemo. Prvo bih zahvalio ovim pomenutim Teniskoj akademiji Tipsarević. Velika se dobitka i hvala stvarno na svakoj saradnji i puno hvala na podršci i srećno ovde u stvarno preleti ove. Hvala vam. Teniskom klubu Đukić, Petra. Što ste juče svi pomogli i čitavu ekipi, samo spomenut ću posle i ostale, naravno i iz drugih klubova i trenerima, svi koji su učestvovali, uspeli su, taj je bio haos i kondicijani treneri i svi da se izbore i da pretvorimo nešto lepo. Puno hvala. U ime Teniskog saveza Beograda primit će Nemanja Dervišević, sekretar. Hvala puno na podršci, izvoli, i samo da kažem nekoliko reči. Teniski savez Beograda, naravno i uz pomoć trenera koji su deo tog saveza i klubova, nam finansijski pomaže i to je zaista i način da nekako opstane čitava ta priča i da se vide više i da bude veća vidljivost tih malih tenisera. Puno hvala. Teniski savez Vojvodine, nažalost, Ljubiša Jeremić nije mogao, on je poslao nekoliko rečenica, gospodin Jeremić zna to da sroči, pa evo da pročitam. On je predsednik upravnog odbora i predsednik Vojvođanskog teniskog saveza i predsednik TKSO 020 Šida. Kaže gospodin Jeremić, za 5 godina veoma napornog rada sa malim igračima uspeli ste da napravite imidž kakav dolikuje uspešnim kompanijama sa više decenijskim jubilejima. Očigledno je da su mali igrači postali veliki igrači. U ime predsednika upravnog odbora, ja vam želim puno uspeha u daljem radu. Da zahvalimo Teniskom savezu Srbije, gospodin Borec, sportski direktor, je sa nama.
Ja bih samo jednu fusnotu ovako, ne baš kao političari, zahvaljujemo se na uvažavanju što ste došli i na saradnji i zaista lepo sarađujemo, ali nadam se da ćemo moći u narednom periodu malo da saradnju i podignemo na viši nivo. Znam da su uslovi teški, ali hvala. Teniski savez Istočne Srbije, sad je već postala zima i tako lepo sarađujemo i sa njima već godinama, ali nažalost trenutno nije niko, pa ćemo mi postati poštani. Hvala. Babula Srbija, nije niko došao, trebalo je, dobro, zaista hvala i Babula tu od samog početka, već ja mislim preko 4 godine sarađujemo i hvala i Dejanu Cekiću i Nebojši Cekiću na podršci sa svim projektima. Tennis Srbija i kompanija Coop Sport trebalo je da dođu, ali ajde, nadajmo se da će neko doći. Takođe, kao i Babula, možda nekih 6 meseci kasnije su se uključili u saradnju, tako da i oni pomažu finansijski i reklamiraju se. Hvala. Teniski klub Haron, Ivane. Ivane, samo malo, da, ostani, zaista nekako od samog početka si prepoznao ideju našu i ja sam zaista zahvalan i što si nas uključio i u praćenje turnira Teniske nade i tako da budemo medijski partner i sve ostalo i što si pomogao sa svim, tako da zaista smo veoma zahvalni. Hvala vam. Reći i sve tenis. Sad, Vilma, molite. Vilma je bila glavni koordinator u teniskom klubu Đukić. Ona je bila među najzaslužnijima, evo izvoli, ona je bila među najzaslužnijima. Kako si se izborila sa svim tim, sa 120 dece? Sa haosom je lako. Još uvijek konpa. Da, takođe. Hvala ti puno i stvarno imali smo i lep izlet i u Skoplje i svakakve akcije ste vi učestvovali u našim akcijama i mi u vašim, tako da je to stvarno bilo saradnje, mislim već preko 4 godine. Savršeno, bit će bolje. Hvala. Teniski klub Rio, sad evo, ko će u ime? Hoćemo Nemanju? Ajde Nemanju, sad ću reći zašto baš Nemanju. Tu su i Retko i Sloba, ali Nemanja ima specijalnu ulogu. Hvala puno. Nemanja je juče napravio poligon gde je uz pomoć trenera iz Đukića uspio si da se izbrže. Ne smiju da vrdaju. Znači, osmehom, ali opšte. Svaka čast. Hvala puno. Hvala i klubu Drijat zaista na velikoj podršci. Teniski klub Topako, da li je neko tu? Nisam. Miloš Pavlović se izvinio da se ne osjeća najbolje, ali zaista jako lepu saradnju imamo i zahvaljujemo puno na podršci. Premium tenis, Aleksandre. Zaista ima puno sjajnih tenisera i jednostavno na pravi način se radi, tako da nadam se da ćemo nastaviti lepo saradnju. Hvala vam. Dinamo Pančevo, klub koji sledeće godine slavi 100 godina. Ti imaš malo manje dobre ja, ali ne baš to. Hvala puno, dugo se znamo, klub zaista postoji i lepo radi i hvala što učestvujete u našim akcijama. Da, dobro. Teniska akademija Živković ili Taž iz Niša, nažalost u ovim uslovima nismo baš mogli da očekujemo i da doputuju, ali zaista od samog početka sarađujemo i hvala puno Nikoli Živkoviću i ekipu. Reket klub, to će biti Marko, ja mislim, koji će da primi. Hvala ti puno,
zaista sa tvojim klubom i sa tvojim ocem, naravno, i sa Grišom i sa svim ljudima, Vodom, Majom, ajde i Trifketom da mi nabrajem sve, lepo sarađujemo i nadam se da će tako biti. A tebi hvala što si nam malo došao. Teniski klub Sani. Teniski klub Sani. Nikola, Kićo. Može? Ajde. Ajde. Puno hvala. Mi sa ovim klubom na svežu stvarno duge veze jer su naša deca počela da treniraju i naravno svi znate kako Nikola radi i kako sve to. Puno hvala. Teniski klub Spartak iz Subotice. Također niko nije mogao danas da dođe, ali zaista lepo sarađujemo sa njima, to je jedan najbolji sud. Ljubica Jovanović, Ljubice, jel si tu? Hvala puno. Ljubica Jovanović, sportski psiholog, ovdje imamo dva sportska psihologa. Ljubice, hvala puno što i pomažeš našoj deci, ne našoj, nego mislim svoj deci, malim teniserima kojima je potrebno, znamo da je u tenisu tako sportu. Naravno, ja se nadam da ćemo zajedno da uspemo da mi prevaziđu te neke krize, neuspeha, hajde tako da nešto zajedno, mislim, veliki igrači. Da, hvala puno, hvala. Petrašina, također sportski psiholog sa kojim zaista dugo sarađujemo, već jedno 4 godine. Hvala puno i koji ima puno iskustva radi sa olimpijcima našim i zna zašto je potrebna i podržava ovu priču kao neku zdravu. Hvala vam. Marina Oaza, teniski klub iz Grocke. Dragane, hvala puno i na pomoći i oko organizacije svega. Teniski klub Fair Play, nažalost, Rade Poleksić je na Malti, ima tamo naši 15 dece, tako da Rade tu ćemo uručiti kad se vrati. Hvala. Modena Travel, klub, firma iz Novog Sada koja nam je pomogla u organizaciji. Zaista hvala puno Nemanji, vlasniku firme. Hvala. Jelnikom je firma iz Niša koja se bavi prodajom guma, koja nam je također puno pomogla u organizaciji. Grup Koncept, Nenade. Firma, Nenada znate kao jednog od stvarno naših najboljih trenera, a Grup Koncept je firma koja se bavi izradom sportskih podloga, također tako da znate kome da se obratite kad bude trebalo. I hvala puno i na lepoj saradnji i na podršci i što ne tako lepo učite decu stvarno i stvarate ovakve države. Trebao sam i najviše bude slike da se obrijedu. Aha, da. Dobro, mnake pa se ne vidim koliko. Stari Gurman, da li je neko došao? To je restoran iz Mirjeva koji nam je pomogao puno, juče su uživali u roštilju naša deca. Hvala. To je vrlo važno. Klopica također. Nenad, ne znam da li je došao, također puno kiflica su doneli, to je planulo, tako da hvala puno. Teniska akademija Milaš, nažalost niko nije mogao da dođe iz Nove Pazove, sa kojima smo stvarno godinama lepo sarađivali i mnogo smo i zahvalni što su podržali mnogi naše akcije. Pro Coach, Ljubice, ja mogu da zamolim tebe da primaš još jednu zakladnicu? Pro Coach, da. Hvala puno Strahinji Jovanoviću, Ljubicinom bratu i našem trenerskom treneru sa kojim zaista godinama lepo sarađujemo. Hvala. Sol 022, to je pomenuti gospodin Ljubiša Jelenić, on je direktor kluba, oni organizuju tamo i kup Nada i stvarno lepo sarađujemo sa njima.
To je teniski klub Sajmište, klub iz Novog Sada, veliki, sa kojim najbolje sarađujemo od svih novosadskih klubova za sada. Hvala. Teniski klub White Star, sad ne znam, trebalo je da dođu neki mladi treneri, ali izgleda nisu stigli. Dobro, tako da ćemo im naknadno uručiti. Stvarno lepo rade, trener i vlasnik kluba Zoran Mitić, tako da hvala sam na sve. Teniski klub Gazela, Davide, nam možeš? Hvala puno, nažalost večeras trebalo je da dođu i Ivana i Nemanja, ali bili su sprečeni, tako da zaista lepo se tamo radi. Stvarno, evo i Vuk je danas postao prvak Beograda, tako da Tijana takođe, tako da svaka čast i hvala na svemu. Teniski klub Privred, mislim da niko nije došao, ali zaista zahvaljujemo Aleksandri Vasić, Vesni Kovačević i čitavoj ekipi sa košarkom. Hvala. Teniski klub Kovačica, Igore. Igor Zivka je naš prijatelj iz Kovačice, oni zaista rade sa puno entuzijazma i tamo zaista svi koji su otišli znaju kako se uvijek lepo dočekaju i sarađujemo već više od 4 godine. Hvala vam puno na Hvala, da. Hvala puno. Evo još malo samo, teniski klub AS Timok iz Zaječara, Dario Petković je trener koji zaista okuplja puno dece i zahvalni smo im. Teniski klub Mladost iz Pančeva, ja ću zamoliti Nebojšu ako može da primi. Nebojša, možeš da primiš za Mladost? Vlada je, nažalost, Vlada Popović, vlasnik kluba imao slučaj, inače žela da dođe. Hvala. Teniski klub Banjica, ne znam da ima nekog, takođe dugo sarađujemo sa njima, hvala puno. Nebojša Višković, Nebojša verujem da bi bio tu i zaista podržava i rad sajta i pomaže kad god može. Sad on je u Londonu, ja mislim danas se vraća, tako da zaista smo mu veoma zahvalni. Hvala. Jedna firma Doktor Mobil koja se bavi servisiranjem telefona koja učestvuje u svim našim akcijama. Knjige Obradović takođe, koji uvek po neku knjigu poklone naše djece. Pametni uređaji, koji imaju pametni uređaje koje poklanjamo tako za nagrade. Teniski klub Sol Brčko i vlasnik Tomo Đokić, znate Tomu dobro, on organizuje kup Nada i promoviše i mali igrače u Bosni najviše. Hvala. Teniski klub Venineć Podgorica, znači to je najveći klub u Podgorici i zaista sa sestrama i braćom Saveljić sarađujemo jako lepo i njihova deca zaista postižu. Vilna, zamolit ću te za teniski klub MTP ako možeš da uzmeš, ne može? Vilna je nekada i Miško su takođe bili u toj priči, tako da hvala puno što ste pomogla da se čuje i za mali igrača u Makedoniji. Hvala. Teniski klub Vaša Novo Selo, to je poslednji na redu, tamo zaista postoje jako lepi tereni i ljudi sa kojima lepo sarađujemo odmah do Vrnjačke banje. I sada ću vas pozvati da se poslužite, predivan je restoran i da se družimo malo, bit će posluženje, piće i tako. Hvala puno.